se osjećate? Prelepo, ne znam, baš ono, a od kog su saznali i bez samo uzbudjeno i prelepo. Da li si saopštila sinu da će dobio batu ili seku i kako je reagovao? Da, naravno, svaki dan mu govorim, presvećan je, eto, on želi da bude i bata i seka, više ne znam još šta će, ali eto, mislim će biti tek svetno, eto, kada se Ima jedan primjer da u stvari ljubav može da uspije nakon realitija. Da li se nešto promenilo u vašoj vezi? Da li je sada bolje ili... A niko nije verovao, kaže to je bila laž. Pa gledajte, gledajte kako. Ne veruju oni koji pre svega sumnjaju sebe. Ja nikad nisam sumnjao, niti bi kad ulazi u vezu sa osobom drugoj, ne mislim to što rekao na samom početku da bi mogla bude majka moje noću, tako je. Ja stojim iza svojih reči i šta kažem, ali ne u smislu samo zbog toga, prosto ja i Maja, tek kad smo izašli smo vidjeli koliko se volimo. Da li planirate venčanje možda? Da, da. Venčanje je već zakazano, ali nećemo kažemo sad, zato što nećemo biti svi pozvani. Dobro, pretpostavljam da će biti pre tvog porođaja. Da, bit će uskoro. Toliko se unutar zadruge spekulisala o tom Maja tom intimnu sliku, ko da si jedina ti to na svetu radila, jer se malo sad bura stišala porodica kako je tvoja prihvat. Nije bilo ni bura. Bura uopšte nije bila, pre svega ja kažem ponovno opet, nisam unutar zadruge se gledao, pa unutar zadruge je sve bura. Zato što oni to žele i ti ljudi koji žele buru, oni nemaju svoj život i bave se tuđim životom. I njima je sve bura i onda svoje loše osobine i svoje loše i nezadovoljstvo životno, frustracije koje imaju kanališu time što druga nekog žele da kanale, iako nije to kao što jeste. Predstavljaju, eto, ja nisam to pogledao, niti želim, ali kad sam izašao, nikakve bure nije bilo i kod među mojim prijateljima, među mojom porodicom. Tako da... Već neko vreme ste van realitija i uspeli ste da vidite verovatno razne klipove. Ko vas je najviše razočarao unutra od učesnika? Razočarao? Pa niko me ništa nije razočarao. Ja ni od kog nisam ni očekivao. Ali da li vas je povredio neki komentar ili nešto? Da, ne može, ko nas može povrediti unutra tih ljudi? Verite mi, što volim, ima dragih ljudi, ti koji su nam dragi nisu nas ni uvredili, ko nam nije drag. Silaju, karavani prolaze i tako. I jeste, ne znam, jeste videli pre toga koga vidite kao pobednika pete sezone? Kerana. Rado se će pobediti. Najviše sam zbog njega si rado što dolazim na čas. Hvala vam.